Bez objašnjenja dočekale su ih izbačene lične stvari u krugu dvorišta firme uz neisplaćene poslednje dve minimalne mesečne zarade. Umesto obećane božićne čestitke, dobile su otkaz poštom. Platu novembarsku nismo dobili, sa obećanjem da ćemo je dobiti 31. decembra, gde smo mi čekali te pare, znao je da smo čekali, najavio je poslovođi da ćemo dobiti otkaz, svejedno smo čekali. Nismo je dobili do današnjeg dana, što smo 31. 6. 8. bile u inspekciju, bile na biro, bile u SUP-u, tako su nas uputili i na kraju došli ovde u pres. Znači, samo tražimo naše pare i da niko više ovako ne prođe kao mi. Marija Brandić, jedna od zaposlenih u ovoj konfekcijskoj firmi, radila je na crno od 15. maja do 12. avgusta protekle godine i to u neadekvatnim uslovima za rad. Radili smo u uslovima obećanim. Prvo, kada je bilo jako toplo, obećano da će biti klima, koja nije došla. Kada je došlo hladno vreme, da će pojačati grejanje. Imamo dokaz za smišljeno bolovanje, bolesne, kašljele, koje šta žena je koristila električno ćebe, verovatno ne zato da se dogreva, nego da se greje. Znači, uslovi su bili, tražili smo uslove bolje. Jednostavno je rekao, vidjet ćemo, radi se, nije se radilo, nije se namestilo. Kad god je nešto oko toga bilo pitanje, uvek je onako nervozno, znači i sa obećanjem. A mi normalno verovali, dogod su pare pokrivale, sad pare to ne pokrivaju, normalno je da moramo da kažemo. I dobila je otkaz na kraju, koji je on obećao, jedino što je obećao, otkaz je rekao da ćemo dobiti, kao osmog, kad treba da počnemo da radimo, doneće nam od Deda Mraz paketić i kovertu sa nagradom, verovatno je ovo nagrada, pošto ima težinu, radna knjižica ima težinu, i sa obrazloženjem da smo nesposobne u tom probnom radu. Zašto nije našao nekoga sposobnog, stručnog da osposobi ove žene koje 20 godina rade taj posao i koje su nesposobne? Obraćali ste se inspekciji, šta da? Sve redom. I oni su nas svi uputili. Na vas, na biro, sve smo to obišle, na SUP, sve smo to obišle. Sad očekujemo da nas neko podrži, da dobijemo svoje plate i da ni jedna više, bilo koja firma da je ne prođe ovako, pošto on verovatno možda primi još radnika ako je to sve kako zakon nalaže, kako su nam objasnili. Poslovođa u ovoj konfekcijskoj firmi, Radmila Arsić, podržala je ove žene jer je i sama dobila otkaz, jer je podržala ove hrabre i poštene žene. Ja stvarno nemam reč za takvog čoveka da kažem, samo mogu da poručim da ni jedna žena na belom svetu ovako ne prođe, jer smo mi bile izbačene iz firme. Ja sam, kad mi je poslao poruku, ja te poruke sve čuvam ovde, da koja žena dođe ispred firme da čeka platu, dobit će otkaz. Onda sam mu ja poslala da sam i ja s njima, tako da sam dobila i ja otkaz. I da su firma prodata i da će tu da se prave neke gansonjere. Međutim, mi proveravamo u biro, firma nije prodata, firma nije zatvorena, računi nisu blokirani, ja ne znam na koju on igru igra. Mi samo tražimo naše plate. Ove porodične žene koje su radile u konfekcijskoj firmi Star Fashion DOO Zrenjanin samo traže svoja prava da im se isplate zarađene plate, a na njihove pozive sad već bivši direktor im se ne javlja.